Dame i gospodo, danas ko o čemu, žene o ljubavi, o muškarcima, pa i o preljubi ili prevarama. I bilo mi je zanimljivo kako žene, a kako muškarci u današnje vreme gledaju na žensku prevaru, a kako se na to gledalo u prošlosti, pre svega sa osvrtom na epiku, epsku poeziju, književnost, našu tradiciju, pa i filmsku umetnost ili naše serije. Odnosno, šta sve utiče na to da taj trend, ako možemo tako da ga nazovemo, u ponašanju partnerskom, bude manje ili više prihvatljiv nekada i danas. I zbog toga mi je veliko zadovoljstvo što ću, nadam se, na ovu provokativnu temu izazvati i vas da nešto o tome pomislite i ovaj zaključite, ali i razgovarati sa svojim gošćama i gostom, a to su docent dr. Maja Rakonić, doktorka filoloških nauka i profesorka književnosti, stilistike, žanrova i tako, mnogih predmeta vezanih za književnost. Dobrodošla, Majo. Bolje vas našla. Ti imaš brojne književne primere, od Strahinjića Bana do Madame Bovary i tako dalje. Da, Ljubavnik Lady Chatterley ili Dafina Isaković kod našeg Crnjanskog. Ima primere. Divno, super. Baš volim te književne primere. Oni su, kako ti kažeš, književnosti više od života. Da, pa one sublimacije života. Ali ja sam to nazvala od Banović Strahinje do Carrie Bradshaw. Ili ti od Hasanaginice do Carrie Bradshaw. Zatim Đorđe Pavlović, poznatiji kao Đoka Cortina, gradska legenda, ugostitelj i legendarni maneken. Dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Kakva je situacija u Skadarliji? Je li ima turista, je li navraćaju u Zlatni vokal? Nažalost, više nema. Zlatni vokal i dalje radi, ali smanjenog kapaciteta sada. Čekamo, dođe proleće, da se napune i Beograd, a i Skadarlija turistima iz svih krajeva sveta, što je bilo prošle godine. Da, pa dobro, oko nove godine je sigurno bila veća. Da, bilo je. Znači, ja sam hteo da nešto kažem, ako mogu. Da, naravno. Ja sam dobio teze i ja sam, pošto ajde nešto znam, nešto ne znam, pitao neke, sam 8, 9, 10 žena, šta one misle o ženskoj prevari. Da? Ne postoji ženska prevara, jer nijedna od njih nikad nije prevarila nikoga. Stoga, ja mislim da mi ovu emisiju zatvorimo, da ustanemo i da odemo, a da u terminu ove emisije puštamo recimo onu muziku za dan žalosti što ide. Zatamnimo ekran i puštimo tu muziku, jer Srpkinje ne varaju svoje muževe, momke, šta god. Pa dobro. Ne, Anđela Đurašković, mali uzorak ipak bio, voditeljka i novinarka i moja koleginica. Anđela, da li je to zato što se žene zapravo nerado hvale svojim avanturama ili se možda sada mlađe devojke, jer ti si mlađa od 30 godina, možda i hvale time? Jer se žene prave poštene danas? Pa čini mi se da, ali opet na prevaru se gleda u zavisnosti od toga da li si prevaran ili varaš. Pa ukoliko si prevaran, to je nešto jako strašno, a ukoliko si ti taj koji vara, za to uvijek postoji neki dobar razlog. Zato kažem, nikada ne varaju žene bez razloga. Aha, jeste, to pokazuju i istraživanja i kažu da je manjak pažnje u stvari glavni razlog zašto žene varaju, odnosno traže više nežnosti. Pa Majo, što ti misliš od ovako kao ženska osoba, a ne toliko kao stručno lice koje će pričati o književnim uzorima? Pa da, i kao ženska osoba koju je od rane mladosti formirala ipak i literatura i književnost i umetnost. Tako da sam ja zapravo, tako sam i počela se bavim književnošću, sam neke odgovore važne koji su me zanimali tražila tamo. Nešto sam mislila, tamo je to sve sažeto, suštinski, to su mudri ljudi posmatrali, pa su tu izdali zaključke. Ne moram baš sama da pravim svoje greške, da mogu nešto da naučim i odatle. Tako da sam ja videla, po mom mišljenju, znači na osnovu razgovora sa prijateljicama, životnog iskustva i literature umetnosti, po mom mišljenju ima dva razloga osnovna. Mislim, oni se granaju, zaljube su nekog drugog, znači ljubav. Mislim, vrlo jednostavno. Znači, zaljube su nekog drugog. Da, to je vrlo jednostavno. Zavisi kojim intenzitetom, kako i tako dalje. To je tipičan primjer Ana Karenjina, na primjer. Ili dosada, dokonnost i malo manjak inteligencije, kao recimo Ema Bovary. Misliš njene inteligencije ili njenog partnera? Njene.
Njene, malo i njene, da. Malo i njene, frivolnost, površnost, dosada, praznina unutrašnja. Aha, dosada. To je ona priča bogatih žena, jel da? Pa da, pa mislim, da, znate, konvencija u Francuskoj, gledajte Balzaka, gledajte Zolu. Najnormalnije je da sve žene imaju ljubavnike. Gledajte kod Balzaka. To je bilo u 19. Oni su ih plaćaju, da, 19. vek. Muževi se trude da žene nabave sve, haljine, kočije, sve i mogućnost da plaća mladog ljubavnika. Da. Ali, to su žene može, iz visokog društva. Da, ali to sve može dok je to kao tajno. Da. Čak nije dobro ako on ima ženu koju neće nijedan ljubavnik. Mm-hmm. Ali znači, ako žena ostavi muža i hoće da ostvari tu ljubav, kao aha, recimo Ana Karenjina, da, onda je ona osuđena. Aha. To je recimo 19. vek. Da. Tako da, znači, ili se zaljube, ako se dopada. Mislim, to je vrlo, užasno pojednostavljeno, ali govorimo ta dva osnovna uzroka. Da, da, na ovaj onaj način, da, pa taj mehur dobro pukne. Da. Dobro, ipak je to bio 19. vek, pa i početkom 20. kaže se i 30. godine da nekli to smatralo normalnim. Ali, Đorđe, kaže mi, je li to velika sramota kada muž sazna da ga žena vara? Kako muškarci, kako njihova sujeta na to reaguje? Pa, naravno da je sramota. E sad, razni muškarci to na različite načine doživljavaju i preživljavaju. I reaguje, naravno. Uh-huh. To je stvarno dosta onako kompleksna priča šta, gde, kako. Ja lično bi svojoj ženi, naravno, pod određenim okolnostima oprostio prevaru i ne bi mi bio problem o tome šta razmišlja Beogradska čaršija ili neka druga, to sam ja. Da. Ja ipak sebe doživljam nekako drugačijim od proseka ovog beogradskog i srpskog. Nisi neki tradicionalan, ne, patrijarhalno ne, vaspitan muškarac. Ja čitam neku literaturu koja nije ova, nego neka literatura koja je malo više naučna i te teme, ljubav, seks, mozak, hormoni, bakterije, virusi, to je nešto što me interesuje zadnjih godinu dana i to, time se malo bavim. Tako da nije sve to svedeno na dosadu, na ono tu ima mnogo tih, da kažem, hormonalnih igrarija, ima mnogo podsvesti koja ume da bude nekada i da nadvlada i svest koja kaže ne upuštati se u to, ali podsvest je trenutno reagovala da, to mi interesuje, to mi prija, to budi hormone u meni, to me dovodi do stanja ekstaze. Da. Znači, upuštanje u ovaj, da kažem, vanbračne ili paralelne veze je ovaj nešto što nas u stvari puni ako nam se taj neko mnogo sviđa i mnogo nas privlači. I eto, ja bih sad, da kažem, na upravom delu ovog našeg razgovora podsjetila i na dva filma ovaj, koji su možda učinili prekretnice u razmišljanju o opasnosti upuštanja u takve veze. Jedan od njih je Opasne veze sa Juliette Binoche i Jeremyem Ironsom, koji je, kako kažu i znalci i onako neki naši savremenici, bio onako možda kao bum ovaj, u tom posmatranju ženske prevare. A drugi, gde su se muškarci jako trgli, to je ona fatalna privlačnost ili ti kobna privlačnost, gde je ovaj, zapravo Michael Douglas postaje žrtva lika koji tumači Glenn Close i koji izlazi iz jedne divne. Mislim, može se završiti smrtnim ishodom. I sad, Đorđe, pošto smo još kod tebe, da li su muškarci koje poznaješ se uplašili i rekli, o Bože, možda se ta neka izrodi u neku ludaču, bolje se ne upuštati? Ja, ovoj muškarci koje poznajem, njih ništa ne može da uplaši kada je to u pitanju. Aha. A kad sam ja u pitanju, mada moram da govorim o sebi u nekom prošlom vremenu, ipak sam ja već dugo u braku. Drugo pitanje kad upoznam neku ženu, gospođu, šta god je bilo, da li si udata? Uh-huh. Ako mi kaže da je udata, kažem hvala, ti mene ne zanimaš. Aha. Pa zašto? Pa zato što neću da uđemo u priču da se ti slučajno, kojim slučajem zaljubiš u mene i onda na sebe natovarim tamo neki nesredni razvod braka, neku tužnu decu i ne znam šta ću s tobom. Kao da, što je eto, Glenn Close i Michael Douglas. Da, to da, sam ja. E sad, kažem ti, ljudi koje ja poznajem, oni to ništa ne interesuje. Da. Možda ih ne interesuje javno, možda negde kad su sami krenuli oni da razmišljaju, pa čekaj, pa to je neka opasnost na vidiku, moguće je tako. Ali imaš tu i ove osvetoljubive muškarce, tu ima raznih komplikacija koje mogu da se dese. Mislim, kad se upuštaš u vezu sa udatom ženom, odnosno sa ženom koja nekoga vara. Anđela, kakva je situacija sa današnjim mladim generacijama? Ti si ona generacija milenijalaca koji sada imaju oko 30, manje od 30 plus minus. Dakle, to su neki potpuno drugačiji pogledi na svet. Vi ne znate za vreme pre interneta, društvenih mreža, potpuno je
rekla bih da su to neke možda drugačije generacije. Kako se u tvojoj generaciji gleda i na ljubav, i na vezu, i na prevaru? Čini mi se da je prevara u današnje vreme nešto što je normalno i što je deo svakodnevnog života i deo svake veze. Mislim da ne postoji, to jest ja, bar evo iz mog iskustva i iskustva mojih drugarica sa kojima naravno pričam o svemu tome, uvek se tu prožima priča o nekom trećem i uvek tu postoji neka bojazan od prevare. E sad, mislim da se na prevaru i dalje gleda kao na nešto strašno, ali ne zato što mislimo da nas je sad partner mnogo povredio zato što je otišao sa nekim trećim ili nas prevario sa nekom ženom ili žena prevarila svog dečka, već mislim da je tu više stvar sujete. Upravo zbog toga, jer se mi trudimo da na društvenim mrežama predstavimo svoj život kao savršen, trudimo se da budemo što lepši, da naše veze i naši odnosi budu što bolji. I onda, ako se u javnosti sazna, jel te, da nas je partner prevario, onda to bude strašno zbog našeg ugleda, ne zato što nam je se mnogo stalo do toga. Da li emotivno mi misliš. Da, ali kaži mi, da li više danas, mislim, ja imam utisak da i mladi momci danas prilično relativno shvataju svaku vezu i da kakva su tvoje iskustva tvojih drugarica. Da li više varaju momci danas ili devojke? Ili su ravnopravni? Mislim da su ravnopravni. Da. Ali i dalje postoji to da žena vara sa malo boljim razlogom, a muškarcu to može da se desi. Da, jel? Da. Kako bi oni rekli, eto, desilo se slučajno. Nije mu ništa značilo. Da, ništa mu nije značilo. Da. Ženi to uvek nešto znači. I ovo što ste rekli na početku, eto, zaljubi se. Nikad se žena ne zaljubi, čini mi se, bez razloga. Uvek traga za zaljubljenošću zato što je nešto fali. Traga za nečem što je fali u vezi u kojoj je. I kažu da, istraživanje da to jeste jedan od glavnih razloga. Čak sam naišla na jedan tekst koji kaže kada će vas ona sigurno prevariti, 5 ženskih razloga za preljubu. O tome je pisao Telegraf, a ja ću da ih citiram. Kaže, prvi razlog i najčešći je manjak pažnje. Ako joj partner ne poklanja dovoljno pažnje, ona se može osjetiti zanemarena. Zatim, nedostatak komunikacije koji prosto se čini da muškarac ne razmenjuje sa njom dovoljno, ne priča sa njom o tome šta mu se dešava, ne zanima ga šta nju interesuje, šta se njoj dešava. Onda zapušten muškarac. Možda možemo malo i da komentarišemo. Dakle, zapušten muškarac, kažu da fizička privlačnost bez obzira na godine provedene s partnerom igra veliku ulogu, posebno kada je reč o higijeni. Dakle, sad ću citirati, kaže, nema ništa gore od smrdljivih čarapa ili muškarca bez lične higijene i tako dalje. Šta vi mislite o tome, devojke? Ja se u potpunosti slažem. Da, u potpunosti slažem sa sve tri stavke. I to vezano za pažnju. Naravno, svaka žena želi da joj njen muškarac udeli komplimenti, da joj posvećuje pažnju. A isto tako, mi žene volimo da pričamo mnogo i da sa svojim muškarcem razmenjujemo mišljenja. A oni opet to nekako i ne vole. I znam jedan psihoterapeut, pošto ja kao novinar dosta radim sa psihoterapeutima, ono kaže, žene moraju da shvate da oni imaju fioku za svaku stavku svog života posebno i onda oni ne vole da oni kad pričaju jednoj stvari ne mogu da mešaju više stvari, više tema u jednu priču, a mi žene smo sposobne za to. Tako da oni ne mogu tu da zadovolje našu potrebu za komunikaciju. Da, da. Đorđe, kako ti gledaš na ove stvari? Ja to sve bi sveo na jedan taj razlog, odnosno uzrok, to je ta zanemarivanje tako. Jer ako sam ja zapušten, ja znači zanemarujem svoju partnerku i zanemarujem, da kažem, taj naš odnos. Ne dajem joj sebe onako kako bi me ona želela. Znači, ja je zanemarujem i na taj način. Da, da. Što se tiče tog današnjeg ili varanja u nekoj, da kažem, pre 30, 50 godina, sve isto. Da. Svi varamo i svi smo varani. Dakle, to je definitivno i uvek bilo, samo je pitanje mogućnosti da se te stvari dese. Nekad je to bilo teže kad smo živjeli u selima, ruralnim zajednicama, velikim plemeninskim kućama i tako dalje. A i tad se to dešavalo, naravno. Da. A sad je to mnogo lakše. Da. Mislim, da li je to na neki način? Možeš da vidiš već gde je bio, s kim je bio. Da li je to, Majo, htjela sam što kažeš? Da, što se tiče toga zapuštenosti, naravno, to se podrazume, ali šta to znači, stvari? Zašto dolazi do toga? Zato što dolazi do gubitka interesovanja.
To je ono što svi pričaju o zaljubljenosti kao ružičastom mehuru koji pukne i tako dalje. E sad ima još jedna razlika bitna koju su psiholozi dokazali između desne i leve hemisfere mozga kod muškaraca i žena. Mm-hmm. To se recimo može vidjeti u pubertetu kad se devojčice zaljube i dečaci u srednjoj školi i počnu da ređaju jedinice, a one procvetaju. Da. Ženama zaljubljenost prija čini mi se više nego muškarcima. Mislim da ih zbunjuje njihov kognitivni, logični, racionalni um. Mislim, mnogo više čuvaju zaljubljenost, žene žele da budu stalno zaljubljene. Da, da. Pa ko popusti više u školi, dečaci ili devojčice? Ne, devojčice ne popuštaju. Devojčice da, naprotiv. Ne, ne. Prija. Žena kad se zaljubi, više energije, bolje rade, muškarci su zbunjeni. Da. Sluđeni. A se zato plaše i ti postoji... mladi klinci, jel se oni plaše kad se... Pa zato što postoji ta zbunjenost, žene to ne shvataju jer njima je super. Obično kad neku ženu vidite da se smeje, da je proces, svi kaže da si se zaljubila. Da. A ne, kaže, njemu ili ste nikome... se razvili ili ste se zaljubili. Da. Postoje dva razloga zašto muškarac, žena srećna. Kad muškarac cveta, obično neće niko reći da si ti zaljubio pa cvetaš. Ne, nego kupio si novi auto. Zbunjen to u firmu da. Ili našao si mladu ljubavnicu ili ne znam, razvio si nešto, mislim, drugo. Nešto da, drugo. Mora da je neka mlada ljubavnica posredi. Đorđe, da li je to zašto muška sujeta zapravo teško prihvata, verovatno još iz plemenske zajednice da danas, prevaruje, jer je to u stvari stvar jačeg i boljeg mužjaka? Da li muškarci to sve svode? Ne kao ja sam je zapostavljao, nisam je mazio, pazio, donosio poklone, nego neko drugi je bolji ljubavnik ili neko drugi je obdareniji prirodno. Jel to muškarci svode uglavnom na tu stvar? Pa to je linija najmanjeg otpora. I nisam ja kriv, nego su krivi Afganistanci. Neko drugi je uvek kriv. Ja sam kriv. Singapurčani. Ja sam kriv što sam zapustio svoju ženu, a ja se mogu da je zapustim iz raznih razloga. Možda je i mene prošla ta zaljubljenost koja je naravno da. Vremenski ograničena. Zaljubljenost je vremenski ograničena uglavnom. Koja posle preraste u ljubav ili u mržnju ili šta god, netrpeljivost, nije važno. Ili neko prijateljstvo, ili onako, prijateljstvo, bratsko, sestrinsko. I tako dalje. Ja, dok je, ako pričamo o periodima zaljubljenosti, snažnih osjećanja, ako to prati i emocija i erotika i tako dalje, onda tu obično nema tih prevara. Bar sa ženske strane, koliko ja znam. Sa muške uvek ima, mi smo takvi. Znači, da. Mi smo mužjaci koji ćemo uvek da iskoristimo priliku i ja tvrdim da je to tako. Da, jeste. Očigledno da jeste, jer to pokazuje i praksa i nauka. A da li je tačno zaista da muškarac kad vara to njemu, ono, kad kaže pa nije mi ništa značilo? Da li to njemu stvarno ništa ne znači? I kako? Objasnijem sa muške tačke gledešte. Naravno da je tako. Zato što smo mi, otkad postojimo kao ne znam, sisari na ovoj planeti, tako je ustrojeno sve. Ceo živi sve tako funkcioniše i nema ovog mužjaka. Da. Mužjaci su ti koji imaju sva prava, žene imaju ipak malo manja prava, malo su ograničenija u tim pravima i tako dalje. I jednostavno to je tako. E sad, lepo reče gospođica Anđela, da se stvari menjaju, pa sad su žene krenule da stižu muškarci po tom pitanju pristupa. Da li im i žene mogu da budu s nekim, pa onda kažu sad samo se otresu. Samo se otresu, pa idemo dalje. Da, ali se i dalje da to ne gleda isto. Da, muškarac koji vara, on je uvek u društvu šmeker i on time može da se pohvali, a žena je uvek tako je lakog morala, ukoliko se za njenu prevaru, ne daj Bože sad. Pa nije, to ja ne mogu... Nisu samo društveni standardi krivi za to. Sad sam žena i trebali da branim tu postavku, međutim, to je tačno da muškaricima se dešava, to je instinktivno, samo fizički doživljaj. To je naprosto razlika u doživljaju muško-ženskih odnosa. Žena najčešće kovara, najteže se prašta prevara koja je iz srca. Znači, osjećaj da neko misli na nekog drugog, ne toliko samo ta čin telesne prevare, koliko je pitanje osjećaj da nečije srce pripalo nekom drugom. Da. Više zločina iz ljubomore imate kada se žena zaljubi u nekog drugog, a ne kada se serijski vara muža, on ćuti. Da. Evo sad kad govorimo o zapuštanju i o pažnji, pa muž gospođe Bovary, Charles, je jako pažljiv prema njoj. Kad god ona ima brodolom sa svim ljubavnikom, on vraća njene dugove, ništa je ne pita, čuva dete, sve, on je očajan kad se ona ubija. I Karenjin bi vratio Anu nazad, ona nije htjela da živi sa Vronskim. Mnogi su muževi jako pažljivi prema ženama i nisu zapušteni pa se one zaljube u drugog. Znači, to nije baš tako jednostavno. Ali ta prevara da neko misli na nekog drugog ili tu pojavu kada su ljudi u nekom dugogodišnjem braku pa svaku kretu misle na nekog drugog, to je isto opisano
ne samo u literaturi, ali svuda. A što se tiče patrijarhalnog ustrojstva, ženska nevera je, ne samo što je bila apsolutno kažnjiva, imamo čak i film Ljepota poroka koji čuva taj starozavetni moral kod Živka Nikolića, znači kažnjiva smrću. Međutim, ženska nevera je problematična jer znači izdaju. Dakle, u uslovima ratovanja, patrijarhalne kulture, ugroženosti životne, žena koja vara obavezno je stvar izdajica. Ona da bi prevarila muže, mora ga izdati drugome da ga on ubije, kao što imamo u ženitbi kralja Vukašina, kada kuja Vidosa vojvodu Momčila izdaje njegovog konja, sveže mu krila, da bi se preudala posle za Vukašina, znači svog muža izdaje, a Ljuba Strahinjića Bana nije klasična preljubnica, ona je oteta. Aha. Znači, nije ona svojim izborom otišla si. Međutim, gde je njena prevara? Kada svi dvojica bore na Megdanu, kada je Strahinjić došao po nju, ona u odlučnom momentu bitke ne pomaže mužu, nego Vlahali. Aha. E sad tu postoje različite tumačenje. Zašto je ono prosio? I zašto dobro, je ona... Dobro, koja su to tumačenje zanimljivo? Svi su gledali makar film Banović Strahinja, ako ne znaju istorijske činjenice. Imate dve varijante. Ili se zaljubila u Vlahaliju na prečac i to uradila srcem, ili pošto je bio običaj, bez obzira što ona nije kriva što je Vlahalija oteo, ako je žena zanoćila sa drugim, više mužu nije mila i on će ju ubiti. Aha. Znači, ili strah za život, ili ovo drugo. Znači, to ne znamo. A onda kada on dolazi, čini ono neverovatnu stvar u kontekstu srednjeg veka i kaže, no sam ljubi moju i oprostio, kada traže njen otac, njena braća, da je on kazni konverci ubije. Ubije, nema druga kazna. Da. On to ne dozvolja i vraća se sa njom. Je li on njoj beše iskopao oče? Pošto tada u srednjem veku je bilo rigorozno. Znači, to je ono sakaćenje, kopanje oči. Kuja Vidosava je vezana konjima za repovi, rastrgnuta na četiri strane. I to je taj kralj Vukašin zbog koga je izdala muža uradio. I je rekao, aha, kad je takvu, kad je vidio kakav je on junak, kad je takvog junaka izdala zbog mene, tako će i mene izdati. Vidiš kakva kazna za žene. Koliko je nekada bilo teže biti žena. Izdaja je tu problem. Izdaja, ali to je nametnuto ženama. Šta muškarac kao ne izdaje žena? Ne, ono vreme, mislim, žena je bila skoro stvar. Bila je vlasništvo oca, braće, pa posle muža. Tu nemate to. Vam je govorimo o srednjem veku. To je duboka epika, 12. vek, turska osvajanja. To su druge stvari, znate. Drugi društveni kontekst. To sam htela da kažem. Društveni kontekst jako određuje način na koji se gleda prevara. To sam rekao, Francuska 19. veka, to je jedna stvar. Liberalna. Ali Rusija ipak, bez obzira što je to aristokratija i što oni svi pričaju francuski na dvoru i tako dalje i hoće tu evropsku kulturu, ipak slovenska duša drugačije to gleda i tu prevaru i ljubav i sve to što se dešava sa Anom Karenjem. Strasnije. Drugačije, znate. Francuska veliča, francuska knježenost veliča preljubnici i žensku seksualnost. Sve te Margarita di Rasinjen, božanstven roman Ljubavnik. Da, da, da. Ili Jursenar i Ana Soror, incestuozna ljubav brata i sestra. Primjer. Tako da je to u Francuskoj je ljubav uvek opravdana. Da. To je francuska kultura. Da. Anđela, koliko su savremene serije i uopšte filmovi negde možda ohrabrili žene i da mlade žene i da eksperimentišu sa svojom seksualnošću i da nijednu vezu ne posmatraju za, da kažem, zakon? Sigurno da da. Ti si na početku samo pomenula Carrie Bradshaw i mislim da je Seks i grad bio ta serija koja je najveći boom napravila po tom pitanju. I dan danas se ta serija gleda i sigurno je svaka devojka pogledala po nekoliko puta. Tako da sigurno da ih je Samantha ili Carrie ili bilo koja junakinja iz te serije ohrabrila da eksperimentišu i da se zapravo bore za sebe i da ako im nešto ne odgovara iz te veze odlaze. I da biraju ono što je zapravo njima najprijatnije. Upravo. Ali i da bolje razumeju partnerske odnose, zato što oni koji nisu gledali pomisle su da, ovo loše utiče na žene. Ali to su zapravo skup niza sociologa, psihologa, novinara je radio na tom scenariju da se promisle najrazličitije realne situacije u koje dolaze... I o kojima žene nisu pričale, možda ranije međusobno, možda je nekada bilo sramota prepričati drugarici neke detalje svoje veze, a o tome se sada priča. A danas, kad se drugarice okupe na kafi ili na ručku, pričali se o tim avanturama? To su glavne teme. Do najsitnijih detalja se ide. Pošto mi moškarci ne pričamo. Da, žene više detaljišu. Mnogo, da.
detaljišu. Ja mislim da, moj dečko ni ne sumnja koliko moje drugarice znaju o njemu. A znaš ono kada u ovoj seriji Očajne domaćice kao jedan od najfinijih tih muževa, kao Skavo, kada, znaš, se ljuti zašto njegova žena nikad ne priča koliko je on obdaren i fizički, koliko je on u stvari dobar ljubavnik, kao to, čak se joj to ozbiljno zameri što se ona nikad time nije pohvalila. Evo, Anđeline drugarice su oduševljene Anđelinim dečkom. Ali je to rizično? Anđela rizično, mora pripaziti. Možda se nekad zainteresovala, ozbiljno je zaljubila. Čekaj, nisam rekla da su oduševljene, samo sam rekla da mnogo znaju mnogo više nego što on misli. Tako ide ta tranzicija drugarice na drugaricu. To je, eto, drugarice pripreme teren. Da, nije dobro previše da hvalite svoje partnere. Jel da, Đorđe? Najužem krugu. Da, u najužem. Devojke se obično žale i rešavaju probleme međusobno. Nema najužeg kruga kad se žene. Devojke rešavaju međusobno. Čini mi se da je devojka mnogo lakše da svoje probleme reše, jer se mi posavetujemo. Ja se posavetujem sa 2-3 drugarice, sa mamom, sa koleginicom i ja već pronađem rešenje dok su muškarci u nezgodnoj situaciji. Strašna greška, savjetovati se s drugaricama. Pa to, treba se s muškarcem savjetovati. Sa najužem krugom. Jeli, Đorđe, je li bolje da se žena kad ima problem s muškarcem posavetuje s nekim drugim muškarcem? Kako muški mozak? Zato bi žena trebalo bi da ima najboljeg prijatelja koji može da ju pomogne nekakvim svojim savjetom ili stavom. Ne može, misliš, on će se kada kaže ovaj ti je Šonja. Drugarice su, to je jedna kategorija koja je vremenski vrlo ograničena, a onda te drugarice posle koriste taj materijal da bi naškodili bivšoj drugarici. To si lepo primetio. Tako je to. To je živa istina. To je tako. Dobro, to se dosta često dešava. Ja možda nisam baš imala slične. Dobro, još si mlada. Ja sam tek sa 35 imala takvo iskustvo. Prvo, a onda i u skorije vreme ovako dosta. Zbog toga sam nekako ranije nisam shvatala zbog čega se neke žene tako zatvore, zašto tako teško stupaju neke, da kažem, otvorenije razgovore. Ali, Majo, koliko su žene dobri saveznici jedna drugoj kad imaju emotivne probleme? U smislu, one slušaju i razumeju, ali ipak mogu li da navedu i na pogrešan trag. Naravno, jedno i drugo. Mislim to. A to niko nije, znate, mudar odmah s početka kao posle. Kako sam se prevarila, sa svoj si pitamo, tako je delovala. Ali nekad je naša potreba, neko ko se napravi da hoće da nas sluša, mi nekad hoćemo samo da nas neko sluša. Da, to je zanimljivo. A to su te često drugarice koje u stvari kupe materijal. Da. Zvane drugarice i znaju da odglume svoje osjećajnost. To mora da se nauči, mora da se lupi glavom o zid. Svi smo imali makar jednu zmiju u nedrima u životu, to tako zove. Kuju Vidosov. No ne, koji vidio sam, to je izdaja, ali zmija u nedrima, baš kao u onom francuskom filmu, to je ta neka drugarica koja najčešće, to je ono, opet arhetipsko, to je arhetipsko, hoće vašeg muškarca ili nekog koga vi volite i tako dalje. Anđela osladi drugaricama. I onda vam se... Ne mora da im da se osladi. Onda vam se približava, onda se ona namerno približava tebi i njemu, ne bi li zauzela tvoje mesto? Pa ima i toga, naravno. Mislim, ima različitih stvari. Znači, pravo žensko prijateljstvo, sad ću da se opet sad vratim na književnost i to u istoriji književnosti imamo besmrtna muška prijateljstva, nemamo besmrtna ženska prijateljstva. Znači tamo muško prijateljstvo je stvarno neko bratstvo koje imate, koje je arhetipsko, gde je ozbiljna patnja kada recimo Ahil ubijaju Patrokla, on tek tada stupa u borbu u Trojanskom ratu zbog žalosti brata, ili Gilgameš u Epu Gilgamešu isto koliko on kuka za Enkiduom kada Enkidu umire, ide da traži travu besmrtnosti da bi pobedio smrt zbog svog brata i prijatelja. Tu nema ništa homoseksualno što danas učitavaju, jer je to sad moderno. Ne, ne radi se o tome. To je znači prijateljstvo izjednačeno sa bratom. I znate zbog čega još? Radi se o teškim vremenima. Uglavnom su stalno vremena bila ratna. Kad muškarci zajedno ratuju, pobeđuju smrt, ulaze u životne opasnosti, oni moraju da imaju nekog ko će da čuva leđa i ko će njemu da čuva leđa. I kad oni prođu kroz bitke, da se gleda smrti u oči, to je prijateljstvo, to je... To nema, to je bratstvo, znate. A sad žene, možda, mislim, verovatno, ima nekih primjera, sad i žene idu u neke ekstremne situacije opasne, ali gotovo uvek se pojavi ljubomora kod jednog para od njih i to obično koja primeti, ako da ova druga ima više udvarača, više pažnje, gotovo kreće se ona zmijica ljubomora. Zmija, da. Đorđe, da li kod muškaraca imaš utisak kao i sam muškarac i na kraju krajeva muškarac u zlatnim godinama, pamtiš i ona vremena 60-ih, 70-ih, pamtiš vreme seksualne revolucije, je li tako? Bio si mlad, ali... I bio sam aktivni revolucionar. Aktivni revolucionar. Da li su muškarci stvarno
lojalni jedan drugom da ne bi uzeo tuđu ženu, iako ona možda flertuje sa njim. Je li to u muškoj psihi, u muškoj podsvesti možda ipak neki moralni zakon? Ne mislim. Da, mislim da se to dešava i među nama muškarcima, kao što se dešava i među ženama, možda više u ženskom polu, manje u muškom. Naravno, i istorija, i život, i književnost su puni primjera gde je najbolji drug odvojio, ne znam, devojku ili ženu najboljeg druga i tako dalje. S druge strane, imamo mnogo primjera gde su se muškara zabavlja s jednom sestrom, onda oženi drugu i tako dalje. To stalno tako ide. I to je jednostavno tako. Mi smo bića koje funkcionišemo pre svega na nivou, i to je najjače, na nivou podsvesti, na nivou tog prvog impulsa, na nivou te prve razmene energije, a onda se uključuje svest koja kaže: čekaj, Đorđe, to ti je devojka najboljeg druga. E sad, Đorđe će da čeka, ali Žika neće. Čak kaže: šta me interesuje, mi smo se uspostavili tu liniju i tako dalje. I onda Tu da dolazimo do pitanja morala, ja se izvinjam. Ipak, šta je moral? Tako i moralnosti postoji, ali govorimo o tome. Mirnodopski prijatelji iz kafića i diskoteka i mora i muvanja riba su drugo od odvratnih prijatelja. Ja ću vam kažem šta je moral u takvoj situaciji. Ako sam ja krenuo u vezu sa devojkom mog druga ili najboljeg druga, moralno je da mu to kažem i da sve te posljedice tog čina podnesem. Da. Nemoralno ako ja to radim, a čutim i krijem kao zmija noge. I dalje se družiš sa njim. I dalje se družimo, svi smo tu zajedno. I on ti se jada, a ti mu pružiš lažnu podršku. To je katastrofa. Što se često kod žena dešava. Znači, moralno, ja sam to uradio, desilo nam se, to je jače bilo od nas. Evo, mi ćemo to priznamo, pa sva šta bude. Ubina, slomina, šta god. 5 ženskih razloga za preljubu. Znači, to je seksualni život. Iako ovo ženama nije najčešći razlog prevare, ne znači da im zadovoljstvo u krevetu nije važno. Redovan seks, pažljivi, obziran partner, san je svake žene. Želite li zadovoljiti svoju partnerku, priredite joj barem jednom mesečno iznenađenje poput romantičnog i dugog vođenja ljubavi, a što je najvažnije, u ovoj ćete avanturi uživati oboje. Dakle, loš seksualni život, mislim, jasno kao dan da je put do preljube ženske. Treba li tome komentar? 1928. objavljen roman, ali u Firenze, u Engleskom, jedan od najboljih remek-dela 20. veka. Molim vas, nemojte da preskučite. Lorenzo Ljubavnik, Lady Chatterley, a tek 1960. u Engleskoj. I to dok je prošlo razne cenzure, izbacivanje nekih delova, pa u integralnoj verziji, znači 1910. On je beše neki baštovan ili tako? On je šumar. Ona je mlada aristokratkinja, udata za isto mladog muškarca, ali on je veteran Prvog svjetskog rata i dolazi kao invalid iz Prvog svjetskog rata, znači oduzet od struka, na dvoje, tako dalje. I onda ona u tom njihovom šetnjama, normalno, parku vidi tog šumara Olivera koji se godo, to je čuvena scena iz filmu, godo pojasa se kupa, šićavi, tako da. Ima i u Sex and the City ovaj baštovan što teče ruš. Pa uzimaju te motive, da. Uzimaju te motive iz literature. Da podsjetimo ove mlađe gledatelji. Da, to su ti čuveni motivi. Ali ona, Konstanca, i on se zaista zaljubljuju i roman se završava, što je zanimljivo. Lady Chatterley ne znači samoubistvom kao kod Bovary ili samoubistvom kao kod Ane Karenjine. Ili smrću od krvotočenja kao kod Afine Isakoviću se obama Miloša Crnjanskog posle preljube sa muževim bratom, nego tako što oni čekaju zajedničko dete i čekaju razvode od svojih supružnika. I ona od svog muža, da, to je znači već 20. vek. Već neki happy end se naglašava. Neka vrsta, da, happy end. S tim što je Lorenz posle napisao Sinovi i ljubavnik, autobiografski roman, gde je mama iz visokog društva udata za nekog siromašnog rudara, taj brak puca zbog siromaštva. Možda je to neki nastavak. Da, da, da. Te priče možda. Da. I na kraju 5. razlog zašto će vas ona sigurno, zašto će počiniti preljubu žena, to je osveta. Istraživanja su pokazala kako su žene u 30-ima u svom seksualnom vrhuncu, pa je upravo ovo razdoblje kada žene čine najviše preljuba. Povređena i prevarena žena spremna je na osvetu, odnosno na prevaru. Najčešći razlog osvete je odgovor na partnerovu preljubu, što nikako ne vodi do srećnog završetka. Dogodi li se u vašoj vezi ovakva situacija, najbolje bi bilo krenuti dalje, jer veza bez poverenja nema budućnost. To je jedno od mišljenja. Anđela, šta ti misliš o tome? O preljubi kao odgovoru na preljubu. Ima li tu uopšte zadovoljstva i satisfakcije?
Opet mislim da žena to neće uraditi sa bilo kim. Opet mislim da će to biti neki muškarac koji neke njene kriterijume mora da zadovolji. Tako je. Tako da... Gospodin Cortina se slaže. Mislim da to neće uraditi, eto čisto sad da mu se osvetim, pa daj s prvim koji naleti, već mislim da će to biti sa nekim koga ona već negde ima u rezervi ili sa kojim se čuje ili već. Da, aha. Ali čekaj, to je već pomalo pređe. Ili neki njegov drug. Jao, najbolji. Ili kad bi bio drug, to će najviše ga zaboli. Je li tako, Đorđe? Da, to žene umeju to da rade, da nas najviše zaboli. A šta da radimo? Mi imamo neke svoje prednosti, žene imaju neke druge prednosti, tako dalje, mogućnosti, šta god. Ja lično volim da kažem da je prevara samo kad te uhvate u prevari, a kad te ne uhvate, prevara nije prevara, no je prevara nagrada. Što se ne zna kod da se njeni deje. Tako je, što ne zna što ne voli. Ali opet mislim, ako su to razlozi za žensku prevaru, ja nisam baš siguran. Lepo je rekla Anđela da ipak neće baš sa prvim vodoinstalaterom, nego će nađe nekog zgodnog da su... Ali čekaj, ako se ona već dopisivala sa nekim... Ako joj se već desilo da je se on dopada, pa je usto još i osveta za nešto prethodno, to je pun pogodak. Bingo! To znači da nije mi baš osveta, to je više onako vadili ja to iz osvete. U stvari ne. Pitanje je želja. Želja za nekim muškarcem, a osveta je tu kao paravan da je stavimo osvetu. Ti si mene, ja sam tebe i tako dalje. I usput sam ti se još i osvetio. Da. Ali opet, s druge strane, mislim da ako je žena povređena, a najčešće jeste ako je njen partner, to je negdje iznevereno poverenje, nisam sigurna koliko i ta preljuba iz osvete može njoj lično da donese zadovoljstva. Mislim da je svaka od nas kad tad možda imala takvo iskustvo i onda kaže pa dobro, kao i šta sad? Ili možda osveta nepotpuna ako on ne sazna? Pa sigurno da. Ako se radi isključivo zbog toga da bi mu se osvetila sa prvim koji naleti, onda on mora da sazna. Da, treba, mora da sazna. Čemu žrtva onda? Ne, mislim da se tu treba žrtvovati, nego prosto hoću da kažem da mislim da je bol zbog povređenosti mnogo jači od zadovoljstva koje ti preljuba sa nekim drugim. Ja moram da kažem nešto na ovu tačku našeg razgovora. Neće žena sa prvim. Neće. Nego će možda sačekati godinu, dve, tri, dok ne nađe ona pravi, pa će onda to da uradi, a onda će da sebe opravda pred drugaricama i pred Bogom i pred ogledalom. E, to je zato što on mene pred 4 godine prevario sa onom i tako dalje. To je još, što kaže, osvete se najbolje servira hvala. Jeste, da. A to govorite o ljudima koji ostaju zajedno posle te prevare, gde je kao oprošteno. Ono što ja volim, da iznesem svoj stav, gde smatram da seksualna prevara nije prevara. Prevara je, možda bude ljudska prevara, znači ako ne može žena ili muškarac da računa na svog partnera u životno teškim situacijama, ako nisu zajedno u nekoj sigurnoj luci s kojoj mogu da dalje funkcionišu prema svetu i prema drugim ljudima, prema deci, prema porodičnim, poslovnim i ostalim problemima. Đorđe, da li je sada monogamnost možda opet ponovo nekako moderna i na ceni više nego što je to bilo, ne znam, recimo 70-ih, 80-ih? Tad se čini mi se možda i liberalnije gledalo na tu seksualnost i muško i žensko. Da, ali tada nije bilo, to je bilo vrlo liberalno vreme, ali tad nije bilo ni AIDS-a, ni ovoga... Ne kažeš SIDE? SIDE, ni hepatitisa, ni papiloma, ni ovog, ni onog. Znači danas, kako hoće neko da se bavi s nekim nepoznatim seksom, mora se zaštiti. A jedan od mojih omiljenih pisaca, mislim da je Beck Bede, rekao je da on jako čezna za vremenima kad je mogao se baviti seksom bez zaštite, da puše na javnom mestu i da vozi Vespu bez kacige. Ja se s njim potpuno slažem. Da, bilo su to srećne vremena. Dobro, mi sad ovdje imamo pripadnike takozvanih različitih generacija. Đorđe, baby boomer. Maja i ja smo generacija X. Fali nam samo generacija... Ti si ili generacija Y ili si milenijalka? Možda. Na granici. Da. Znači, svi mi na nekim... Obuhvata obe generacije. Da. Ali nekako različite smo generacije i sad bližimo se kraju razgovora o ženskoj prevari nekad i sad. Pa sam htjela, Majo, tebe da pitan kako se to gledalo nekad kad smo ti i ja bile devojke. Dobro, ti si nešto možda malo starije od mene. A kako danas?
Pa, kako prolazi vreme, to je, sve se gleda malo liberalnije, ali tako, ipak drugačije. Ali u suštini to se uvek krilo, pogotovo ako neko želi da ostane sa nekim u vezi. Nije bilo puno ili se barem nije pričalo o tome, tih prevara i tako dalje. Prije su se dešavale neke avanture na letovanje, kojima se govorkalo, ali činjenica da sve što se krilo, uvek se sve znalo. Da. Uvijek je neko nešto pričao. To je interesantno, ali... To uvijek podeli s drugarica. Da. Ili neko nešto... Nikada se nije desilo da je nešto da tako bilo dalje. I bilo je... Danas je... Mislim, te društvene mreže, ta mogućnost neograničenog broja kontakata, lažnih kontakata, ne lažnih u smislu lažnih profila, nego ulepšane slike o sebi i tako dalje. I taj osjećaj da smo u jednom ogromnom supermarketu gde se nudi hiljadu novih ljudi, muškarci, se čini da uvek možemo da menjamo kao robu. E pa to muškarci i rade. Nedostatak, pa da, ali nedostatak, šta je problem? Niko nije spomenuo puno ljubav, pošto se ta reč puno koristi za sve i svašta. Ona jeste jedna posebna energija, posebna sila, posebno vezivno tkivo, da kako kažemo, užasno je retka, ali ljubav znači i posvećenost i odluku. Znate, da su ljudi ranije ostali dugo u braku ili ostali ceo život, da su se zavetovali i smatrali se, da su se trudili, a danas imamo filozofiju, pa dobro, ne znam, mnogi kažu da ću se, pa ako ide, ide, ako ne ide, razvešću se. Da. Niko nije imao ideje da će da se razvede. Nekada su ostajali zajedno i zbog potrebe prosto, a danas smo svi u tom nekom vremenu da smo samostalni i dosta smo i sebičniji nego ranije, pretpostavljam, i imamo veće kriterijume, tako da čim nam neko ne odgovara, naći će se bolje. Već ljudi ulažu jednu drugu. Da, prosto se ni ne trude da ostanu i da nešto drže, ako već mogu da odu i da nađu nešto bolje. Pa evo, od kada je sveta i veka, možda je tako, ali evo, to su potvrdila i neke istraživanja prema anketi iz 2012. Žene češće varaju zbog toga što se ne osjećaju zadovoljno u svojim brakovima i zato što traže emotivnu sigurnost i romantiku negde drugde. Također, žene varaju kako bi podigle sebi samopouzdanje koje im je ugnjetavano u braku. Ja bih rekla da je ovo tačno. Dešava se. Ja bih rekao da je tačno i da je, hteo bih još nešto da kažem, da žene apsolutno imaju prava da varaju nas muškarce ukoliko nismo na visini zadatka. Ako ne možemo, nećemo, zapušteni smo, ne posvećujemo dovoljno pažnje, ne animiramo ženu svakodnevno, ne zabavljamo ženu svakodnevno. A i ne podržavamo, nego je poričamo. I to poricanje... Naravno, sve što mi činimo da ne podiđemo i pomognemo ženi da bude neka kraljica naša, naravno daje im pravo da nas varaju. Da ne govorim o zapostavljenom seksualnom životu, to je apsolutno to. Ova priča iz Ljubavnika Redi Četiri, naravno, ako sam ja bolestan i invalid, pa ja ću se potruditi svojoj ženi da nađem nekog ako znam da ona voli seks, jel tako? Šta ću? Ne mogu. Isto tako računam da bi se desilo i u suprotnom smeru. Da. To je normalno. Pa zašto teško? Pa ne znam. To je sebično ako je teško. Šta kaže književnost, Maja? Teško da bi žena dovela, to jedino ste imali na orijentu, znači, da žene, ali uz teške muke i uz prisilu. Na orijentu imate kareme. Ne, pa to. Orijent nema veze. Kareme, a imaš i druga žena, treća žena. Naravno. Tu je stvarno. E, Anđela, evo za sam kraj, da li se danas prevara i preljuba oprašta lakše nego, recimo, ranije, što će da nam kažu naši drugi učesnici, kako to sada mlađe generacije i muškaraca i žena gledaju? Ukoliko je ozbiljna veza u pitanju, mislim da se ne oprašta i mislim da se gleda isto kao i nekada. To je i dalje strašno i teško se prelazi preko toga. To jest, može da se pređe, naravno, ja sam uvek za to da se pređe ukoliko postoji objašnjenje, ukoliko može da se razgovara i ukoliko se nađe kompromis i plan, napravi plan za dalje. A ukoliko to i nije baš neka ozbiljna veza, onda se samo tako prekine. A to dopisivanje sa drugima i održavanje nekih, da kažem, flert kombinacija, smatra li se to za prevaru i opasnost po vezu? Ne. Mislim da ne, jer tolika ekspanzija društvenih mreža, Instagrama, Facebooka, toliko smo svi u kontaktu jedni sa drugima da danas je prosto neizbežno da si ti sa nekim u dopisivanju ili da ti neko šalje poruke ili da... Mislim da je to sastavni deo. Da. Đorđe, kao dugogodišnji ugostitelj, u kontaktu si sa mnogo i mlađih i starijih i svojih generacije, sediš za stolom, ljudi pričaju, iznose iskustva. Kakva je situacija, oprašta li se danas ženska prevara?
Nešto ne mogu da se setim da li sam imao takvu temu skoro za stolom. Ja rekoh, ja bi oprostio. Muškarci to možda kriju. Ja bi kriju, naravno, ja bi to oprostio. Uvijek postoji neki razlog, uvijek postoji svako, kao što rekao, svako zašto ima svoje zato. Danas je vreme bitno drugačije, hvala Bogu da je drugačije nego u vreme 19. veka kad je bilo tako. I ja mislim da je ono najbolje vreme ikad, ja nisam živio onda, ali vidim, pratim tu književnost tamo namo. I da te mogućnosti, te društvene mreže, nisu samo društvene mreže u Beogradu, imate 50.000 novih lokala, 50.000 nekih klubova, imate prilagođene lokale ondašnjim američkim lokalima, kad smo pričali o 80. godine, da je sve napravljeno za to da bi se ljudi suprotnog pola ili možda istog pola sreli, očešali ramenom, mogli da pričaju i dalje da se bave onim što ih interesuje. Danas imate bezbroj tih mogućnosti. U moje vreme, kad sam bio vrlo aktivan, bile su u Beogradu dve ili jedna diskoteka, dve kafane od kojih su nas u jednoj terali da večeramo ili da ručamo. Nije bilo tih mogućnosti. Znači, mi smo se stavljali, ne znam, po ulicama, ovde, onda, levo, desno. Mislim, ali to je opet ograničen krug ljudi. Znači, ovo je sad neograničen krug ljudi, neograničeno veliki broj muškaraca i žena. Gde god krenete, znači za vikend, petak, subota, se u Sava Malu, u Beton Halu, tamo dođeno 10 do 15.000 ljudi. Da. Gde su ostali delovi grada? Koji su najveći broj slobodni, da. Gde su ostali delovi grada? Dakle, postoji i mnogo mesta i za ljubav, a i za razmenu telesnih tečnosti, što bi se reklo. Ali, Majo, ajmo za sam kraj ovog razgovora da se vratimo ljubavi i možda nekoj tvojoj preporuci književnosti. Eto, nismo se dotakli Crnjanskog, za koga si mi rekla da je najbolje od svih pisaca naših poznavao žene. I na čiju ćeš temi ti uskoro raditi i neki naučni rad. Šta nas Crnjanski uči o ženama i šta nam preporučuješ da pročitamo? Svakako Seobe i druga knjiga Seoba, koje su stari dva različita romana, naravno i roman o Londonu, ali Seobe koje su, ja vidim po studentima, zamrzali su ih svi u srednjoj školi i prerano se daje 10-15 godina da to čitaju. Bude im dosadno i posle više ne čitaju Crnjanskog. Znači, nemojte da vas zavara to što ste se mučili sa Seobama u 15 godina, što su bile depresivne. To je jedan od najvećih romana srpske književnosti. A Miloš Crnjanski je jedan redak muškarac, zašto kažem redak, zato što poznaje žene. Za razliku od drugih muškaraca koji doživljavaju kao misteriju, malo se boje, malo su im tajanstvene, malo su im kapriće, se zavisi. Neki su i šovinisti. Pa jesu, da, ali to obično da je iz straha. Iz straha ili Edipov kompleksa ili nekih nerešenih konflikata i tako dalje, ima i tog i vaspitanja nekog. Ali u principu muškarci uvek iz agresije stoji strah od tog nepoznatog ženskog i te ženske moći koje ona može da ima nad njima, a se oni boje da je pokažu, da može da im radi šta hoće. Znate, to mnoge žene ne znaju. Da, i onda oni to kriju. A Crnjanski voli žene. On osjeća ljubav za žene i to se vidi. Njegovi ženski likovi su najuspeliji opisi ženske lepote, jer to su sve opisi u pokretu. I bez obzira što Dafina Isaković, koja je prevarila muža vojnika Vuka Isakovića sa njegovim rođenim bratom Aranđelom u jednoj tako kobnoj noći i posle toga od griže savesti ona ubrzo umire. Znači, nije ona kažnjena od Crnjanskog zato što je preljubnica, ona je tu samu sebe kazala. To je 18. vek, znači, 1744. kad se dešava roman Seobe, kada Srbi ratuju. Dobro, priči nikad kraja. Drago mi je što smo vodili ovaj zaista kvalitetan i interesantan razgovor, radno naslovljen ženska prevara nekad i sad. Namerno nisam rekla preljuba, iako je to možda, ako je u pitanju ljubav, ako se ona skroz zaljubi, onda ona i ode, a ne ostane. U slučaju žena preljuba, definitivno. Da, jeste. Ja bih volio da kažem još jednu rečenicu ako mogu. Ja verujem u ljubav. Ljubav će trajati dok je svetle veka. Ljubav je nešto što nas čini ljudima, čovekom i tako dalje. Što se tiče Crnjanskog, naravno, roman o Londonu je za mene najbolji srpski roman o ljubavi ikad napisan. Znači sad pravac. A se obje su naravno bile jako dosadne kad sam i nisam ih pročitala do kraja nikad. Sad ponovo. Sad sam i ja to znam. Zato i kažem, molim vas, uzmite drugu knjigu. Se obje prerano je s 15 godina datih deci. Zato posle ga ne čitaju. Da. Zato ne volimo da čitamo ni Anu Karenjinu i tako dalje, niti Don Kihota ili neke druge velike... Da, problem sa rasporedom lektire postoji. Hvala još jednom što ste bili uz našu emisiju. Hvala što gledate Žensku TV i eto, kao što rekoše moji gosti, volite se ljudi. Prijetno.